Od pčele zavisi svaki treći zalogaj u ishrani čoveka, kažu stručnjaci, te bi njenim nestankom polako nestao i čovek. To je mala radilica koju ne primećujemo i zanemarujemo njen značaj. Neka radilica koja nešto uvek nešto radi, a mi je ne vidimo. To je postoci neki kao skrivena neka stvar koja obavlja posao, a mi je ne vidimo. Tako da mislim da je jako bitna i mislim da moramo da pričamo o tome da ju pomognemo na čak tom svešću o njoj, da pomognemo kako njoj, tako i nama samima. Oprašivačka delatnost pčela je veoma važna i one daju višestruku korist poljoprivredi i prehrambenoj industriji. Pčelari imaju direktnu korist kroz pčelinje proizvode koji obezbeđuju neku materijalnu dobit, a mnogo je veća značenja ta indirektna korist od pčela, jer pčele su učestvuju u oprašivanju bilja od 80 do 90%. Znači omogućuju reprodukciju biljnog sveta, a pored toga kvalitetnije i količinski veći rod svake biljke koje pčele oprašuju. S druge strane, prevelika upotreba hemijskih preparata u ratarstvu, voćarstvu i vinogradarstvu ugrožava pčele, te bi bilo poželjno sistemsko objedinjavanje poljoprivrede, ali i privrede nekom regulativom, razmišlja Karol Vrška, ljubitelj prirode i mladi pčelar iz Stare Pazove. Trenutno aktuelna suncokretova paša posljednja ovogodišnja je veoma izdašna i izuzetno medonosna, ali pčelari strahuju od mogućeg uginuća rojeva usled nekontrolisanog tretiranja ove biljke, što je već bio slučaj prethodnih godina.